Dobro večer, dragi gledaoci. Dobrodošli u prvo izdanje emisije Dali sa Dalilom. Razvod je jedan od najtraumatičnijih događaja koje čovjek može doživjeti. Bilo da je riječ o lošem braku iz kojeg smo konačno smogli snage izaći, ili nas je razvod zatekao kao grom iz vedra neba. Ako su u braku rođena i djeca, situacija je time teža. Donosimo vam iskrenu ispovijest dame koja je nakon nekoliko godina bračnog života ostala sama. Da li je ostavila ili je bila ostavljena, saznaćemo večeras. Njeno životno pravilo vezano za muškarce je to da on nikako ne smije biti slab i da takvi muškarci njoj nemaju apsolutno nikakav pristup. Da li je to jedan od razloga zašto upravo više nije sa svojim bivšim mužem u bračnoj zajednici ili je ipak nešto drugo u pitanju, također ćemo saznati večeras. Ona je neko koje simpatije gledalaca pobrao baš iz razloga što je uvijek bila jaka, čvrsta, odlučna, hrabra, jedinstvena, uporna i neko koje je znao servirati i dozu bez obrazluka kao i bahatosti samo onda kada je to bilo potrebno. Neko je ko se godinama gradio na osnovu svog intelekta kao i harizme i možemo reći da je u tome uspjela. Međutim, ona se tu ne zaustavlja, jer takve žene ne mogu i ne umiju da stanu. Kako davno rekoše za nju, samo nebo je granica. Da li se muškarci upravo plaše jakih žena pa bježe glavom bez obzira, tražeći utočište u njima sličnima ili jednostavno ne mogu da isprate taj tempo obzirom na to da su navikli na maminu suknju? I zašto takvi muškarci više biraju slabije žene nego jače? Da li je razlog tome egocentrik koji živi u njemu? Na sva ova pitanja, kao i sljedeća koja smo pripremili, odgovorit će nam najglasnija žena na Balkanu. Jednostavno, jednom riječju, žena koja zna šta želi, a šta ne. Sa nama, Jovana Jeremić. Prije svega, dobro nam došla. Bolje. I hvala ti što si se odazvala mom pozivu i nadam se da ćeš meni biti talična kao što si bila i drugima. I da ću ja imati gledanost kao ti, Jovana. Hajde, da vidimo. Možemo da krenemo. Možemo. Pripremila sam za tebe razna pitanja i ja vjerujem da ćeš ti meni biti iskrena kao što si bila i u svim ostalim emisijama i prvenstveno u svojoj emisiji, bez lake na jeziku. Jovana, na što tebe asocira riječ razvod? Što prvo pomisliš kada je čuješ? Na nešto je lepo. Razvod može da bude kako lepa stvar ako se razvedete kao što sam se razvela, na primjer ja. Ja sam se razvela na najbolji mogući način, jedan zdrav, kvalitetan razvod. Razvod koji bi bukvalno poželjela svakoj osobi. To je jako važno da čovjek prepozna moment kada treba da ode i kada treba da jednostavno kaže sada je dosta sa ovom pričom, idemo dalje, ostane prijatelj sa svojim partnerom. Mi u Srbiji imamo jedan drugi problem. Mi imamo problem što ljudi po svaku cijenu hoće da ostanu u lažnim brakovima, u lažnim porodicama, muškarci koji ne smiju da se razvedu, jer muškarac će retko koji da se razvede, žena je ta koja ostavlja i odlazi. Muškarci brkaju dva pojma, Dalila. Majka, deteta, nisu što je ljubav tvojeg života. Odnosno, trebalo bi da bude isto. Naprimjer, kao što je bilo u slučaju mojih roditelja, moja mama i tata su preko 40 godina zajedno. Ali stvar je u tome da kad se muškarcu te dve osobine ko žene ne poklope, on počinje da vara. I umjesto lepo da ostavi majku svoje dece i da kaže ti si majka moje dece, mi ćeš sve, i alimentaciju, sve što treba, ali ti nisi moja ljubav. Mi ne možemo da živimo bez ljubavi. Svako ko misli da može, laže sebe i ulazi u greh. Hodeš, ostaneš u korektnim odnosima s majkom svoje djece, poštuješ majku svoje djece, a voliš svoju ljubav. Šta rade muškarci? Ostaju u brakovima i varaju svoje žene, onda kreću oni skandali, one priče i sve ono što je ružno. Jer nisu iskreni prvo prema sebi. S druge strane, žene. Naprimjer, šta ja sad koja sam... Ja sam se razvela u momentu kada nisam imala drugog muškarca. Kada si se ti razvela, Jovana? Ja sam se razvela onda kada sam shvatila da jednostavno voja je čovjek koga ja mnogo cenim i poštujem. Ali nije čovjek pored kojeg ja mogu da proživim cijelo svoj život. Mi smo se mimoišli pre svega karijerno, što je meni jako važno. Ja sam žena od karijere i to je moje prvo zanimanje, uspeh. Znači, ja sam venčana prvo za svoju karijeru, pa tek onda za nekog frajera.
I to svaki muškarac u mom životu treba da zna. Ja sam ispitivala sebe. Ja sam se rano udala. To nisam znala. Znači, ranije kad sam bila klinka, sa 27 godina kad sam vojstvo rela, meni to nije bilo važno. I druga je te nisam bila toliko uspešna kao kada sam se razvodila od dvoje. Tu se desio raskorak u pogledu karijere i pogledu uspeha. Uz mene ne može da ide ni jedan muškarac koji nije kao ja ili jači od mene. I to je ono što sam ja naučila. To sam naučila i posle braka sa Vojom takođe. Više nikada neću biti ni u ljubavnoj vezi sa nekim koji je slabiji od mene. Jer ja želim istinski, Dalila, da poštujem nekog muškarca, ali ja ne mogu da ga poštujem lažno. Jel razumeš? Upravo, Jovana, imam to pitanje za tebe. Izjavila si jednom prilikom da si se prvi put razvela da bi se drugi put kvalitetno udala. Tačno. I da je razvod sa bivšim suprugom bio razlog što više nisi mogla da ga vučeš na svojim leđima. Koliko ima tu istine? Pa, gledaj, ja nisam svog prvog muža vukla, ali se nisam osjećala komotno. U tome je stvar. Ja Voju nikad nisam vukla. Voja je uvek čovek koji je zarađivao za sebe i ja tu nemam reči, ali nije bio tip muškarca pored kojeg ja želim da živim i ostarim. Ja želim muškarca kao što je moj otac. Jesi se pored njega osjećala zaštićeno? U emotivnom smislu da, ali ovako ne. Iskreno. Ne. Ja sam tu bila, da kažem, neko koje išao kroz sve sam, iako sam bila u braku. Nekako kad mi to pričaš, kao da ti se oči napune suzama. Ne znam iz kojeg razloga, ali pa, tako te doživljavam. Ja te baš dugo poznajem. Ja Voju, mog prvog muža, izuzetno poštujem. Ja na njega gledam bukvalno, sad je to možda nenormalno, ali ja na njega gledam kao na svog sina. To nigdje nisam, na primjer, izjavila. Kako gledam kao na svog sina? Ne bi dala u životu ništa loše da mu se desi. Ali, shvataš keč, odnosno što je poenta priče. Ja moram da gledam na svog partnera kao na muža, a ne kao na sina. I zato sam se razvela. Jer ja Voju volim, ali ga volim kao svoje dete. Ne znam kako bi ti to sad... Ja sam zato rešila, došla kući i rekla, to je tako. Meni ipak treba muž. Ja sam jedna žena koja je jako strastvena i jako želi da ima zaštitu. Ja nikad u životu nisam imala zaštitu. Ni u svojoj primarnoj porodici. Ja svoje roditelje nisam doživljavala kao zaštitu. Jer i nisu bili. Pustili su me samo da se borim. Ja sam li ja te stanove skućila sama? Jesam. Ja sam li dobila nešto od njih? Nisam. Znači, prvi taj, da kažem, stepen nezaštićenosti sam imala iz sfere svoje primarne porodice. Oni meni jesu bili uvek tu, ali me nisu štitili. I to je istina. Mogu da se ljuti kogod hoće. Onda, kad sam ušla u brak, ja nisam imala tu zaštitu koju sam očekivala. Mene su više štitili moji prijatelji, iskreno ti kažem. Ja sam imala sreću da imam moćne prijatelje koji me štite. Inače bi ja ne znam kako bih uspela u ovom poslu. Ja sam imala sreću da mi Bog daje mnogo moćne prijatelje koji me strašno cene i vole i koji nikad nisu dali na mene. Imam ja i neprijatelje, da se mi razumemo, ali s neprijateljima ja mogu samo da se obračunam. Ali što se prijatelja tiče, imala sam tu sreću da imam dobre i moćne prijatelje. I to mi izvuklo. Koliko si ga voljela, Jovana? Svog prvog muža, beskrajno. Znači, u 2017. ja se sećam to, tad je bio i tvoj prvi brak. Znači, to je, otprilike smo se mi pogodili tada. 2017. beskrajno, pa ja se nikad ne bi udala za Voju da ga nisam voljela. To Voja zna. Ja sam Voju beskrajno voljela. Mislim, nismo odvajali. Mi smo svuda išli zajedno. Mi smo u WC išli zajedno. Ja se sećam, odem u porodilište, ja sam plakala u porodilištu. Ne zato što idem da se porodim, nego zato što sam se prvi put odvojila od muža. Ja sam Voju beskreno volela i nekajem se i opet bi se udala za njega da mogu da vratim vreme, jer mi je podario ćerku koja je najveće moje blago, koja je moj pečat. Jer ja sam ostvarena na svakom pogledu i kao majka, i kao supruga, i kao poslovna žena, i kao sestra, brat, prijatelj i drug. I ja nemam više, ja nemam frustraciju. Ja sam doživjela da sa 30 godina, evo sad 32, sa 32 godine da imam mega karijeru. Karijeru u kojoj mogu da mi zavide sve koleginice. I znam da me mnoge zavide. I treba da mi zavide, ja treba da im budem reper. Jer ja sam nešto novo što se pojavilo na tržištu Srbije u sferi televizije. I imam svoj pravac. I ne treba
niko, želim to da podvučem, da me kopira, jer ne mogu da iskopiraju moje iščušenja i po znacima navoda oštećenja. Ona su realna, Dalila. Ona su prava oštećenja. Ona nisu nastala na tome da neko da treba da se dosegne i da se imitira Jovana Jeremić, kao što mnoge voditeljke jutarnjeg programa sada pokušavaju. Džabe, one ispadaju smiješne, cirkus su. Pa onda vidim gazde televizije i kažu, jao, ti moraš da budeš kao Jovana Jeremić. Ne mogu da budu kao Jovana Jeremić. Ona se rađa jednom. One samo mogu da budu smiješne. A da budu originalne mogu. Jovana je jedinstvena. Upravo sam tako i rekla u svojoj najavi kada sam te najavljivala. To si mogla i da čuješ. Zanima me, da li smatraš da si prebrzo ušla u brak i da si prebrzo ostvarila i trudnoću sa Vojom? Ne, trebalo je tad da se desi. Ja da tad nisam se udala, bih poludela. Ja sam imala strašan poriv da se ostvarim kao majka tada. Jer mi je to bilo važno u tom momentu zbog statusa, između ostalog. Drugačije, u Srbiji, mi živimo u Srbiji. Ja o tome želim otvoreno da govorim. Ja sam svetska žena. Znači, ja nisam klasična patrijarhalna žena. Ja sam Srpkinja koja je tradicionalna, ali je open mind Srpkinja. Svetska žena. Ja sam želela tada dete, zato što mi je u tom momentu bilo važno da se ostvarim kao majka. Prvo sebi da se potvrdi, a onda i okolini. Jer ti kad se udaš i kad rodiš, nema veze što ćeš ti posle da se razvedeš. Ti vrediš. Nažalost, tako gledaju u Srbiji. Znači, udaja, ostvarivanje žene kao majke, to znači ti udaraš pečat kakva god da si, da si najveća kurva posjeća ti cena. Evo, verujem, ja znam ober kurvetine, ja moram tako da se izrazim, koje su se udale, rodile decu, kurva je kurva uvek. Ne može ona se promeni udajom. Ona ostaje kurva. Sad je samo pitanje da li je bračna prostitutka, odnosno bračna kurva ili je nebračna, odnosno vanbračna. Tako da, ja sam prvo želela sebi da se potvrdim i negde majka. Tu je majka odigrala, ona će sad kaže, ja te nisam terala sudaš, jeste me terala. Na jedan, taj valjda, primitivan način, malograđanski način, jer ja potičem iz male sredine. Znaš, ono što je ostalo kod njih, moraš da se udaš, mora... Cijel život moraš, to je sad najbolji klip na TikToku. Šta moja čerka mora? Pazi, dolazi mi čerka, mislim da pričaju, ona mora. Ne mora ništa. Ja sam morala i da se udam. Prvo da završim fakultet sa visokim prosekom, pa da radim, da se udam, da rodim, da se razvedem, da nađem sebi posao, da kupim sebi stanove, da kupim sebi automobile. Moja čerka ne mora ništa. Ne mora ništa. Mi imamo problem što se ženska deca teraju da moraju sve, a muška ništa. A čekaj da te pitam, ako ja moram sve ko žena, što nisu majke vaspitale svoje sinove da budu muževi? Što su ih vaspitale da budu sinovi? Što će meni sin? Ja ako Dalila hoću sine, ću ga rodim. Ja ću drugo dete da rodim. Moje drugo dete će biti sin. Ja ću sebi sina da rodim. Meni treba muž. Što nisu vaspitale svoju mušku decu da budu muževi? Što nisu vaspitali mušku decu da moraju da zarađuju za troje? Ja čim izbacim to drugo dete, ako bude bio muškarac i stomaka, jer ću biti carski, jer mi je prvo dete carski rez. Znači, ja ću ga prvo vaspitavati, muško dete, da on mora da ima mnogo para. Muškarac koji nema para. Pod hitno mora da nabavite pare. Ili ne može funkcionisati. Muškarac bez novca. Nije muškarac. I sad će da me mrze 90% muškarac. Mrzite me. Niste muškarci ako nemate novac. Ako se dotaknemo religije, oni pričaju o različitim vrstama religije. Hršćanstvo, islam. Izvini, zašto ja cenim islam? Odmah ću ti reći, ima mnogo prijatelja u istog sveta. Zato što su to vaspitani muškarci da moraju da imaju. I da kad se ožene, zna se šta ide ženi. Ja nisam imala pojma, sam jedan prijatelj koji je muslimen, pričao mi o tome, ti znaš moju čuvenu izjavu za Rolex, stan u centru Beograda i auto. Imamo i pitanje za to. On je meni rekao, ti nisi izmislila ništa, kaže, oni su tebe, ti si samo, kaže, izgovorila glasno ono što svi misle. Ti imaš, kad se mi oženimo u našoj veri, da ženi ide 50-60 hiljada evra, ne znam tačno kako se to zove, da se tačno zove običaj taj. Izvini, to postoji, u veri postoji. Znaš što, nije to stvar Dalila da je neko sponzoruša. Kako ja mogu sponzoruša kad za sve sebi, ja sam obrnula ogromnu lovu. Znači, ja sam napravila priču. Stvar je u tome da ti moraš da daruješ. To je čisto da žena bude obezbijeđena, da. Jel ti mene razumeš? To sam isto ja htjela da kažem sa onim mojim Rolexom, stanom u centru Beograda i automobilom. Jer mi imamo problem što su današnji muškarci pičke. I što su današnji muškarci, slabi muškarci. I šta, ti doživiš u Srbiji da ako si moćna žena, kao ja, i jaka žena, da oni tebe osuđuju. Danas 90% ljudi u medijima osuđuju moćne žene i jake, pričaju pogrdno njima. Sram vas bilo, samo da vas čujem.
Sad tek planiram da napravim udruženje moćnih žena Srbije kojima ću i... Ja to planiram da napravim. I ja ću da biram žene koje će budu u mom udruženju. Ne može bilo ko to da bude. Ne može ni po vezi, ni ovako, nego žene koje su moćne, koje imaju srce i koje imaju dušu. Znači, nismo mi krive što smo jake. Krivi su ti muškarci koji su slabi. Jer u prirodi čoveka kad se rodi je da bude jak, pa još i Sparte. I Sparte, kada su rađeni kržljavi, zakržljali s problemom Spartanci, oni su bacani sa planine. Bacani su, žrtvovani su. Jer Spartanci su smatrali da ne treba da imaju feler decu. To je okrutno, ali je istinito. Znači, u prirodi čoveka da bude jak. Što vaspitavamo muškarce da nam budu slabići? To treba pitati majke. Mm-hmm. Ja sve žene koje sam srela, joj, moj sin, joj, da mi ga čuvaš, jao. Previše su pod maminom suknjom. Čekaj, da ga čuvam? Pst, kako možeš da kažeš meni da ja čuvam tvog sina? Da, da. Ti moraš da vaspitaš sina da čuva mene, ja sam žena, čoveče. Gde ti je moza kao majka? Jovana, šta je tebe u životu ojačalo? Šta se to desilo kod tebe da te napravi tako jakom? Ja sad dok te slušam, onako... Mogu da ti kažem da daješ inspiraciju mnogim ženama i to da mnoge žene, sada vjerujem i koje nas gledaju, kažu ma upravo je, ja to mogu. Zašto ja sada da sjedim pored nekog koji je tako? Je. I mnoge žene će se pronaći upravo u tvom govoru kada kažeš da su mnogi muškarci pod maminom suknjom. Tačno. Možda ćemo imati neke razvode u toku večeri, nikad se ne zna. Pa slušaj, ja smatram da sve što ne valja i što je trulo iznutra treba da bude razvedeno. Da bi se formiralo nešto bolje i nešto kvalitetno. Ja ne podnosim fake priče. Ja sam protivnica svega što je lažno. Znači, to je ti onaj moj čuveni jovanizam. Bitno je da su im torbe originala to što su im životi fake nikom ništa. Kad su me prozivali šta ja nosim i tako dalje. O tome ću posebno da pričam. Ali pitala si me šta? Pitala sam te šta je tebe učinilo jako? Nepravde. Ja sam imala mnogo nepravdi, da. Da li su nepravde krenule od tvoje rane mladosti, tog nekog djetinjstva ili se to tek počelo rađati? Osnovna škola. Ja generacije, taj direktor čuvanja škole. Mm-hmm. To su moje prve nepravde, moje prve boli. A onda i u najbližoj okolini nepravde i u porodici nepravde i sve su to. Zapravo prve nepravde su tu. Da li je tvoj muž bio nepravedan prema tebi? Nije. On je bio pravedan. I zato ga i mnogo volim i dan danas. I cenim i poštujem. Voja je uvijek bio pravedan. Voja je uvijek bio pravedan. A ti prema njemu? Još pravednija. Zato što ga nikada nisam prevarila. Nikada ga nisam dovela u situaciju da me se stidi. A Voja je mnogo jak mentalno, samo da znaš. Zato što je on čovek koji može da se nosi sa mojom popularnošću. On obožava to što ja radim. On obožava što mu žena senzacija. Mene ne može da trpi muškarac koji ima problem sa svojim egom i koji nije potvrđen. Znači, ja sam imala partnere takve koji, ti znaš, gleda me na TV-u, ne može da izdrži izaći iz prostorije. Posle toga sam ga ostavila. Nebitno koji tip je u pitanju. Posle toga sam normalno odlučila da više neće biti moj partner. A ko ne može da gleda mene i da kaže, čovječe bre, ej, kakvu ja bre ženu imam, kako moj i prvi muž i dan danas kaže. On meni 500 puta rekao, ja mogu da imam bilo koju, ali moja žena je jedina na ovom planeti si ti. I to je tako. I to je tačno. On mene poštuje i sad i kao prijatelja ja ne znam, ja i kao ovako, izvinim, kad te slušam, ti tako divno pričaš o njemu. Jest, ja njega strašno poštujem. Da li ima šanse da se vas dvoje pomirite? Pa mi smo prijatelji. Ne, mi smo stvarno prijatelji. Znači ne biste više bili u braku. Ja nikad ne isključujem mogućnost, ali mislim da Voja i ja treba da ostanemo najbolji životni prijatelji, a da moj partner treba ipak da bude neko ko jednostavno može da stoji rame uz rame kada je Jovana Jeremić u pitanju. Voja je moja psihološka podrška i otac mog deteta, ali ne i moj životni partner. I on to zna i mi smo se tako složili i uvek ću mu u životu pomoći. Vidi, njega niko ne sme da dira dok sam ja živa. Znači, niko ne sme da ga dira. Zato što je on prepošten čovek, zato što je mnogo dobar čovek, zato što mi nikada nije zario nož u leđa i nikada nije izdao. Voja me nikad nije izdao. Da te pitam, Jovana, da li bi se ponovo udala za njega kada bi znala da će tvoja karijera biti mnogo bolja bez njega nego sa njim? Iskreno, dosta se spekuliše o tome da ti jeste dok si bila u braku, radila si i tada, ali nekako moj vlastiti osjećaj kao da ti je sve krenulo onog trenutka kada si se razvela. Poklopile su se kockice tako. Jer ja sam se razvela baš kad sam prešla na Pink, pa je to delovalo tako. Mm-hmm. Ne, to je samo stvar sudbine i horoskopa. To je prosto bio period sada kada ću ja u karijeri, mislim ovo je samo početak, kada ću ja ogromne stvari i državne stvari. Da li ima istina u tome kad kažu da ti život nekad uzme nešto da bi ti dao nešto bolje? Ja ne mislim da mi je uzeo, ja mislim da mi je dao. Moj razvod je moj preporod.
To je moralo da se završi da bi nastalo nešto bolje. Da bih ja srela drugog muža koji možda jeste moja sudbina, sam morala završiti s prvim. I to je potpuno normalno. Ali Voja nikad nije moj bivši muž, Voja je moj prvi muž. I ja ću na svim slavnjima Voju zvati. Ja ću imati tri puta ako se budem udavala. Sve muževe ću zvati na slavu. Sa svima muževima ću proslavljati rođendane. Moji muževi su moj najveći životni kapital. To su moji najveći prijatelji. Ja ih obožavam. I dan danas, koliko god muževa da budem imala, bit će moj najveći životni kapital. Sada kada bi birala ponovo, da li bi birala na drugačiji način? Šta je to kada si odlučila da se udaš za Voju? Ljubav. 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 Nisi tada gledala, čini mi se, kao što sada gledaš na te materijalne stvari, da je obezbjeđen, da može tebe da obezbjedi. E, u tome stvari. Ja nisam znači, bila... sada bi birala na drugačiji. Ja nisam bila kvarna nikad. Mm-hmm. I tu je jedan naš kolega rekao jednu stvar, pa ti da si pokvarena, ti bi bolje izabrala u tom smislu, obezbedila bi sebe na sve načine, bila da ljubav. Ja sam samo gledala ljubav. Ja sam išla srcem i kroz razvod ovaj, da kažem i kroz taj moj prvi brak koji je trajao 4 godine, shvatila sam da je ljubav važna, ali da nije najvažnija. Znači da ljubav mora da bude praćena jednim obezbeđenjem, da ljubav mora da bude praćena materijom, da samo ljubav plus materija daju ljubav do kraja života. Jel smatraš da su žene kvarne koje gledaju sada na materijalne stvari? Samo na materiju, da. Ali ako gledaju i da li ljubav... smatraš da može sada se upakuje i ljubav da. I materiju? Da. Sve pa, može. Ja sam ti primjer toga u budućnosti. Ja nikad neću biti s nekim koga ne volim. Jel imaš sada ali nekog... voleću samo ono koji ima. E, to je razlika. Znači, nikad neću biti sa nekim koga ne volim, ali voleću samo onog ko ima i ko može finansijski da me isprati sa onim sve što ja jesam. Ja ne tražim ništa osim onog što ja jesam. Na ispod ne pristajem. Ja nisam onaj tip moći žene koja će da prosi za ljubav. Ja imam neke moje prijateljice, one prose za ljubav. Ja kažem, ti je normalna, bre. Zašto ti prosiš? One stvari ima svuda. Mm-hmm. Zašto ti prosiš? Zašto se ponižavaš? Pa seks je precenjena stvar. I kad vidim da neko priča o seksu, ja vidim koliko je primitivan. Mi možemo pričamo o seksu kad nam je to tema. Šta je seks ako nema emocije, Dalila? To je smešna stvar, to je gimnastika. Ja neću da imam seks, ja hoću da vodim ljubav. Ja hoću da volim. Žene koje upražnjavaju seks bez ljubavi su potrošene. A žene koje vode ljubav iz ljubavi sijaju im oči. E, to je razlika. Šta je to Voja imao što nisu imali drugi muškarci? U tom momentu. A šta nije imao, a trebao je imati da bi se brak nastavio? To ti je vrh pitanje. Svaka ti čast. Vidi. Imao je ljubav prema meni jedini u tom momentu. I jedini me u tom momentu shvatao ozbiljno i percepirao me je kvalitetno kao ženu koja je za brak. A ja sam željela da se udam. Ja sam tada bila voditeljka reality programa i tu ljudi nisu mogli da pretpostave da ću ja napraviti ogromnu karijeru u informativi i da sam ja suštinski informativni novinar koji je zalutao u tu sferu. Ti jako to dobro znaš. Ja sam i te emisije radila na ozbiljan način, zato i jesam napravila dobru priču. I izvlačila maksimum iz reality učesnika. I nisam se sprdala s njima kao pojedine, nego sam radila vrlo ozbiljno taj posao. Imala maksimalno dobre rezultate. Voja je i tada vidio da sam ja ozbiljan čovjek, vidio da sam ozbiljna žena. Što su ovi glupe, muškarci, silni, tada mene mislili za kres šemu. Mm-hmm. Tu su se mnogi opekli. U pogrešnoj proceni Jovane Jeremić. Ja sam kao smrt ozbiljna. Ja nemam afere. Ja nikome nisam švalerka. Mene to ne interesuje. Ja nemam tu želju da budem, kako ti kažem, dok tajno to. Ja čim vidim da je tajno, bežim od te osobe. To je meni ispod časti. Ako ti mene želiš u tajnosti, to znači ti mene ne poštuješ. Naravno. Mi možemo da se dogovorimo da budemo tajni neko vreme, da ne znaju mediji, da učvrstimo vezu. Ali ako i tebi u tom trenutku odgovara. Ali samo da učvrstimo. Da. Ja neću da budem nikome tajna ljubav. Pa nije mene Olgica rodila da budem tuđa sreća. Šta nije imao Jovana što je trebao imati? Nije imao, pa nije imao taj uspeh. I nije imao taj uspeh i nije imao tu, ajde da se bolje izrazim, da me ne shvatiš pogrešno, ambiciju nije imao Voja. Ambiciju. Znači nije bio ambiciozan. Nije bio toliko ambiciozan. Nije bio. On nije toliko ambiciozan. On se bukvalno oslonio samo na tebe. Yes. Ti ćeš sve da radiš, ti ćeš da rodiš dijete, ti ćeš da pridonosiš. Yes. A on ništa. On je želeo, ali jednostavno njegovi kapaciteti su bili takvi kakvi jesu. On je jedan normalan. Da li je bio previše usporen? Pa energija mu je sporija od moje. Ja sam kako si ti tako? Meni to nikad nije bilo jasno. Energiju. Baš opet se sad vraćam na to da te poznajem i znam da si uvijek bila energična žena. Kako si ti tako energična i tako žena koja teži ka svojim ciljevima mogla da se spojiš sa muškarcem koji djeluje tako usporeno? On na prvu loptu kada ga pogledaš djeluje usporeno. Nisam njega tako vidjela kad sam se zaljubila.
Nisam kako ga... si ga vidjela? Kao nekog energičnog? Ne, vidjela sam ga kao muškarca koji je odličan za brak, koji me voli. Vidjela sam ga kao muškarca koji me voli. Nisam dalje ništa gledala. I ja sam se zaljubila i tako je. I volela sam Voju i dan danas ga volim na jedan način i opet bi se udala za njega. Bez obzira, opet bi se udala, opet bi se udala za njega, da. Opet bi se udala za njega bez obzira što nema ono što ja sada želim. Opet bi se udala za njega da se vratim u to vreme. Sada ne bih, ali u to vreme opet bih. Znači, za prvog muža. Kada bi se ponavljala muža, istorija, ti bi to isto. Isto, zato što me Voja nikad nije izo, bio uvek uz mene i dao mi je sjajne dete. Recimo, koliko ti je bilo teško posle razvoda? Nije mi uopšte bilo teško. Jer dosta žena sad, opet kažem, koje nas prate, padaju u depresiju posle razvoda. Razmišljaju da li je tu moglo nešto da se popravi, da li bi to bilo drugačije da se nisu razveli, šta je trebalo da se ispravi. Koliko je tebi bilo teško posle toga? Uopšte mi nije bilo teško. Ja sam proslavila svoj razvod zato što sam ga želela. Meni je razvod bio olakšanje. Zato što ja nisam htjela da varam svog muža, ja sam čekala da se razvedem. Ja sam otišla mnogo ranije. Ja sam u septembru otišla, u martu sam se razvela. U septembru 21. otišla, u martu 22. se razvela zvanično. Ali ja faktički od septembra 21. nisam za muža bila. I meni je to bilo olakšanje. Znači, ni u jednom trenutku ti nije bilo teško? No kakvi? Ne. Stvarno sam to želala. Šta su roditelji tvoji rekli na to? Pa podržali su sve, stvarno. Oni su to podržali. Pa znali su da to ne može da funkcioniše. Velike su to razlike. Da li je tvoj tata, negdje, pošto znam da si pričala dosta o njemu i znam da je čovjek jako uspješan, jest. Da li on nekad sugerisao ti na to da možda Voja nije pravi muškarac za tebe? Bilo je momenata svakako od strane moje porodice, što je opravdano i ja bi svom detetu isto rekla. Kad je dete broj jedan u svojoj profesiji. Prosto roditelji za svoje dete žele najbolje. A ja stvarno zaslužujem da imam najboljeg muškarca za partnera. Iskreno. Da li si ga preboljela ili još uvijek nisi? Pa nisam ja patila za Vojom. Ja sam racionalno donela odluku kada je sve prestalo da želim da se razićemo. Ja stvarno nisam patila. I nisam imala taj moment da treba da ga prebolim. Nemam razloga da ga prebolim. On mene ne boli. Ja njega i dalje volim na određen način. A ona ženska sujeta nekako svi imamo. Kada bi ga vidjela sa nekom drugom ženom? Pa ja sam ga vidjela, vidjela moje devojke posle mene, da. I kakav ti bi osjećaj? Ništa, ja sam blagoslovila vezu i pitala sam da li mogu... Vi se sad svi družite zajedno? Da li mogu da idem na piće da je u posta? Bože, Jovana. Kunem, ali ja želim da bude srećan. Ja želim da mi se zvoni telefon. I da mi on kaže, Jovana, ja sam našao ženu svog života. Ženim se. Ženim se. Hoćeš da mi budeš kuma? Ja ću da budem kuma svom prvom mužu na svadbi. Znaš ti koliko ja to želim? Ja želim da Voja bude srećen. Ja ne želim da on ostane zaglavljen u prošlosti zbog mene. Ja tu imam strašnu odgovornost, to me ubija. Ja želim da se on otpusti. Može da se kaže da si ti žena drugačija od svih. Pa ja. Rijetkost je da žene ostaju u dobrim odnosima sa svojim bivšim partnerima. Pa ti ne znaš koliko ja njega volim, koliko mu želim da se oženi treći put. Pošto to nju, on je bio oženjen i prije bio, tebe. Bio. Ne želim da on ostane zaglavljen u prošlosti zbog moje te harizme, karijere, uspeha. Znaš šta je kod Voje? Ja mnogo posjećam njegovu majku. Njegova majka je strašno uspešna žena bila i Voja voli uspešne žene. I ja ne želim da on tu ostane. Ja želim da on bude srećan. I želim mu da se oženi treći put i da ima i treće dete. I ja sam tu uvek da ga blagosiljam i sve u životu što bude trebala sam tu da mu pomogne. Divno, Jovana. Da li je u toku razvoda već postojao neko drugi kod tebe ili možda kod njega? Kod mene apsolutno niko nije. Jesi ikad poželjela onako dok si bila u braku? Ne. Tokom braka da... Ne. Da probaš nekog drugog muškarca. To ti kod mene, ja sam žena sa kodeksom, ja nikad ne varam. Ja to ne umem, ja to ne znam šta znači. Ja ostavim i nađem. Evo ja i sada sam izašla iz emotivne veze, ja nisam imala para, ali sam sad sama, na primjer. I ja sada kad sam sama, najbolje imam pregledno situacije ko mi se udvara, pa onda kako mi se udvara, pa šta taj muškarac hoće od mene. I to je to. Mislim, ja sam žena samo za ozbiljne veze. Ja to uvek podvlačim u svim emisijama, jer sam kad sam se razvela imala nasrtaje neozbiljnih muškaraca koji su želeli da im budem ljubavnica. Ja sam rekla, neka prestanu da mi šalju poruke i da me muvaju na takav bezobrazan, prljav način, jer u suprotnom ću se obratiti njihovim ženama. Znači, to su bili oženjeni muškarci? Da, 90% su bili oženjeni. Ti nisi svesna koliko oženjeni varaju. Zato što žive u lažnim brakom, jer oni te žene ne vole. Oni ostaju u brakoma zbog dece, jer ona majka dece, a traže ljubav, oni prose za ljubav. Jedan tip je prosio kod mene za ljubav. Jer mi je došao, kažem, kako predsjedni nisam? Kako misliš prosio? Pa prosio je. Šta kaže, daj mi ljubavi. Pa daj mi ljubav, molim te da budeš sa mnom. Ja tebe obožavam, molim te, preklinjem te. Šta ti kažeš na to? Ja kažem da, kad ostavi ženu. A on?
Pa ne, znaš, ali ona je majka moja... Ne, ostavit ću je za 4 godine, bio odgovor. Za 4 godine? Sam misli za 4 godine. Ja kažem, važno. Što je, ali mu bilo potrebno 4 godine da... Pa navodno će mali da bude tada ovaj zreli, znaš, za 4 godine. A ja sam sisala vesla, nisam oličila sisu. Muške laži. Muške laži. Ali vidi, ja poštujem muškarca koji dođe i kaže, vidi, ja hoću da mi budeš švalerka, odnosno ljubavnica, i ja tebi to odgovara. Ja kažem, ne, mi ostanemo prijatelji. On ima pravo pokuša, ali imam pravo, ali je moje obaveza da mu kažem ne. Jer to je karma. Ne možeš da budeš. Muškarac, ako te poštuje, on će kaže, Jovana, meni je loše sa ženom. Ja sam oženjen. Daj mi 6 mjeseci. Ja ću se razvedem. Za ti 6 mjeseci ja želim da pokušam sa tobom. Treba mi 6 mjeseci da se razvedem. Treba mi godinu dana da se razvedem. Ali ja hoću pokušam s tobom. Ali ja se razvodim. Sutra jedno podnesem papire za razvod braka i čekam dalje. E, to je pošten frajer. Moj muž, prvi, kada je mene startovao, je bio razveden čovjek. Znači, nije oženjen startovao mene. Niti bih ja udata startovala nekog drugog da svog partnera stavim u taj položaj poniženja. Kada vas neko ponižava, on vas ne voli. Ljubav je poštovanje. I strast. Ako je samo poštovanje, to nije ljubav. To ti je ono, ona je majka mog deteta, ali nije moja ljubav. Ljubav i poštovanje su prava ljubav. Jedno bez drugog ne može. Ali Jovana, kad bi tako te startovao oženjen muškarac na taj način... Sad me više ne startuje, jer znaju. Da ti obeća kule, gradove, eto i za 6 mjeseci ništa, će ostaviti... Ništa, pa ne prodajem se za pare. Pa imala sam ja mnoge ponude kada je novac u pitanju, ne samo te. A samim tim, kad bi ti pristala na to, pošto kažeš da bi pristala kada bi ti neko rekao za 6 mjeseci se razvodim, jer ne volim više svoje... Ja, ne, moj odgovor bi bio prvo se... Prvo oceli se od žene, oceli, aha, pa to oceli, oceli, znači ja moram da imam gest. Ok, ne može odmah da se razvede, oceli se, promeni mesto, pa onda možemo da pričamo. Moram da imam gest koji je, koji me čini, koji me čini da sam časna žena. Ja naravno, ja samim tim bi bila ljubavnica da se to tako dešava. Vjerovala bi mu kao na riječ. Pa mi smo imali slučaj Mrke. Mrka je ceo život bio zvanično oženjen za jednu ženu, sa Anom Bekutom je bio. Što će kaže da Ana Bekuta bila nemoralna? Pa nije. Ana Bekuta je ekstremno moralna žena. Znači, imamo mi sve to slučaje do slučaja, ali muškarac mora da se zna kad je sa mnom, da je sa mnom ili je moj čovjek. I nemamo mi šta više da raspravljamo. Raščisti se i druže šta imaš sa ženom, pa onda. To ti je moj životni stav. I to, zato ja nemam psihičke probleme. Jer ja znam šta hoću. Ja, izvini, neću sa 32 godine da pijem bromazepame, bensedine i ksalole. Ne treba mi to. Ja hoću da budem lepa i hoću da budem zadovoljna žena. I hoću da budem poštovana. I hoću kad uđem u prostoriju da svi gledaju mene i da kažu Jovana Jeremić je jedna časna žena. Ne možeš tako s njom. Zato mene poštuje i ljudi na vlasti, i mafija, i pozicija, opozicija, i deca, i matori. Svi me poštuju. Da, tebi mogu da kažu svašta, i luda, sve. I ovakva, tako. I onakva, ali ne mogu da ti kažu da si nečasna. Tako je. Kako si sačuvala tu časnost u sebi? Po svojim poštenjem. I moje poštenje strašno nervira mnoge. Ja znam mnoge moćne žene, mislim moćne, nisu to moćne žene. To su žene moćnih muškaraca. Mm-hmm. A moćne žene koje su gradile svoje karijere me obožavaju i podržavaju. Žene pojedinih moćnih muškaraca su strašno ljubomorne na mene. Jer su one žene tih muškaraca. Ja sam Jovana Jeremić. I njima je krivo što sam ja časna. I krivo im je što sam ja poštena. I krivo im je što sam moralna. I oni se zato što se kreću u krugu svoje pokvarenosti, hoće da mi namještaju neke fere. Pa ja sam imala bre, novinarka me zove i pita, sad ću pišem u tebi da si, ne znam, sa Draškom Stanivukovićem. Ja se krstim. Pa kako ja mogu biti Draškom Stanivukovićem kad je dečko, nema veze sa mnom, misli 2 puta. Ja kažem, nemoj to da pišeš, to nije istina i ti to znaš da nije istina, nemoj me ocenjuš. Pa znaš, ova mi je rekla, vidi, ako ta ima seksualne odnose sa strane, jer muž ne može da je zadovolji u braku, to je njen problem. I ja nisam moralna kurva kao ona. I ja ne ostajem u braku zbog statusa. Ja svoj status imam kao samostalna Jovana Jeremić. Ja sam institucija i firma za sebe. Ne treba mi frajer da bi to bila. Da li će Voja uvijek biti bivši muž Jovane Jeremić? On je prvi muž, nikad bivši. Ali uvijek će biti negdje u toj sjenci tvojoj. Da li te nekad to... Onako... A misliš kao... Da, to i on zna. On će uvijek imati da kažemo da on je bivši muž. Da je bivši muž Jovane Jeremić. On više nije Voja. On je sada bivši muž Jovane Jeremić. On to i danas sutra kada se bude oženio, moje mišljenje negdje... Biće bivši muž. Pa dobro, ali kakve veze ima? Bivši muž Jovane Jeremić. Koliko to njega pogađa kao muškarca? Ne, ne pogađa ga, zato što je Voja veliki muškarac. On je psihički jak. On se ponosi sa tim. Zato što je on bivši muž zaista žene koja je ličnost. Ja sam stvarno žena frajer.
I on se ponosi s tim. Majke mi moje, to ga pitaš što se zezar na tu foru. Ali on je častan. Znaš, on nije kao što imamo bivše muževe, nekih poznatih pevačica koji su to iskoristili na negativan način tako što su napravili probleme. Moj muž meni nije napravio problem. Moj muž je meni samo bio podrška. On i sad kaže, budalite neko dirao. Ja ću da izađem u medije da kažem, jo, moj ženo nemoj da niko da je dirao, ona je jedina častna koju ja poznam na jedno od retkih častnih nestrati. On kao da izgleda sad da je više borbe nego što je bio u braku. Pa mora, sad mora da bude borben. Zašto mora? Pa ima i dvoje dece koje plaća alimentacije i sve. Jovana, da li je on pokušao tebi nekada se vrati? Da li je bilo ono, ajde da pokušamo opet? Voje je dostojanstven čovjek. Drugo, Voje zna da čita između redove. Voje ne želi da kvari ovo što smo mi. Ne, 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 ne. Nema potrebe, mi smo stvarno najbolji prijatelji. Nama to ne treba. Mi smo naše prošli emotivno. Mi sada živimo neku drugu vrstu ljubavi, a to se zove poštovanje i prijateljstvo. A to je najjača ljubav, zato ćemo mi da trebamo doveka na ovakav način. Imam za tebe sad jednom... Vidim, jako... ja sam ovo rekla sve, jednu stvar. Svi drugi su promenljivi, a on je konstanta. Mm-hmm. Da bi neko se uselio na Vojino mesto u smislu da može da stane, nikad ne može da obriše Voju, da može da stane rame uz rame, debele testove mora da prođe i mora se dokaže, kao što se Voja dokazao. Imam za tebe jedno pitanje, onako, zato što se sjećam kako si u nekim trenucima pričala o njemu. Uvijek si pričala sve najbolje, pričaš ti i sada. Ali negdje onako kada smo te slušali sa strane, uvijek smo pomislili da se radi o jakom, o stabilnom muškarcu, o nekom ko može zaista da bude tvoja zaštita. A posle smo saznali da se radi o slabiću. Kad kažem o slabiću, ne mislim sada da slabić kao na njegovu muškost ili nešto, nego jednostavno neko ko nije mogao da te isprati i sve vrijeme pričamo o tome. Da li si ti u tim trenucima bila, da kažem, na neki način glumica koja je željela da predstavi Voju kao neko ko je jak? Ne, ja sam samo željela da ne povredim Voju. Ja sve što sam radila, radila sam na takav način da ne povredim svog partnera. I ponosim se sa time. I kada su drugi pokušali bilo šta negativno da kažu za njega, ja sam ga branila. I opet bih to uradila kada je lupio. Njega niko ne sme da dira. Jednostavno ja to ne dozvoljavam jer on je dobar čovjek. I u mom prisustvu njega, o njemu ne sme niko ružno reći da kaže. Jer ti upravo koji su ružno govorili o njemu ne mogu da mu priđu u smislu mentalne stabilnosti. Ti koji su njega loše komentarisali su zapravo najveći slabići. Jer se kriju. Zašto si Jovana njega, zašto si njega htjela da predstaviš javnosti kao neko koje je pa nisam jak. Ja njega predstavljala. Ništa. Ja njemu ništa pretjerano nisam pričala. Ja sam samo govorila o tome da to čovjek koji ume da me voli. I on je to umeo. I umeo je sa mnom. Je li on nekada tebe štitio negdje? Kako da ne? Jeste. Voja me jeste štitio na način, u jednom, na nekoliko mesta, na nekoliko, u nekoliko životnih situacija, svojom energijom je štitio sa onim s čime je mogao. Ali, nažalost, to nije bio dovoljan stepen zaštite koji ja očekujem od partnera. Da bih ostala sa njim. Ali me štitio koliko je mogao, slažem se. Sad ćemo malo da pređemo i na majčinstvo. Koliko je teško biti samohrana majka u Srbiji, bez obzira na alimentaciju koju plaća suprotna strana? One su mizerne, alimentacije su mizerne i simbolične. Meni nije teško jer dobro zarađujem i umem da napravim pare. Mislim, ja sam žena biznismen, ja sam rođena da pravim pare. Ja od ove vode ću da ti napravim lovu. Ja ako ne napravim novac, ja mislim da nisam taj dan svoja. I ja sam rođena da budem žena milionera. Baš zato što sam takva. Jer ja sam rođena da bukvalno budem neko ko brine o tuđim parama i ko brine da se te pare ne troše. Ja sam veliki kućenik, ja sam vrlo racionalna sa novcem, ja ne dozvoljavam da se pare troše, osim kada je to neophodno, odnosno kada je to za prave stvari kao što su nekretnine i velike stvari. Ti nikad nećeš vidjeti da ja nosim torbu od 5000 evra ili cipele od 1000 evra. Iako meni... možeš to sebi da priuštiš. Sve mogu to sebi da priuštim, ali meni kupuju, meni kupe prijatelji. Kažu mi, nemoj bre da se zezaš, šta ću ti kupim, Phil Plain salonke. Ja ih volim, ali ja volim da mi to neko kupi. Ne zato što sam je štekara, nego zato što je to meni, kako ti kažem, s obzirom da nisam imala, ja sam učila cenim pare. Ja ću da dam velike pare za stan. I daću velike pare za važne životne stvari, za obrazovanje. Ali neću da dam za jednu torbicu, zato što mi je torbica nebitna. Jer torbica meni nije napravila karijeru. Ja nisam išla na tu foru, jer ja nisam sponzoruš i nisam praznoglava. Meni je karijeru napravio moj mozak. I zato mene bogati muškarci vole. Nažalost, 90% nisu oženjeni, pa ne mogu da im budem žena, iako bi oni voleli da im budem ljubavnica.
a ja na to ne pristajem, ali naći će se jedan milioner koji je razveden, pa ću biti njegova supruga. Hoće, ja se nadam, Jovana, i da ćeš vam ga predstaviti, i da će biti muškarac koji će znati da cijeni ono što ima pored sebe. Ali reću ti jednu stvar, i bez tog milionera ja planiram do 36. da postanem milionerka. Ja sam to rekla, to je moj cilj životni. Da do 36. godine obrnem prvi milion. I to će tako biti. Češ uspjeti u to? Da. Znaš, ovako, kad mi to kažeš, ja se malo i uplašim, zato što znam kad ti nešto kažeš da to tako bude. To će tako biti. Tako je bilo i za tvoje djete, za tvoju trudnoću kada si rekla. Ja ću tog i tog datuma biti trudna. Ja sam rekla kad sam počela raditi ovaj posao, ja ću biti milionerka. I to je tako. Ja sam žena koja će to biti. I ne samo to, to je za početak. Da ti to osjećaš? Jesi vidovita, Jovana? Jes. Vidovita si? Da. Bože, svaka čast. Jesam, intuitivna sam strašno. Jako. I to je meni potpuno normalno, jer ja to jesam. Ja jesam esencija imperijuma, odnosno moći. Ali ne lažne moći dobijene preko muža, nego one iskonske, kao prava Kleopatra 21. veka. Ja to jesam. Ja se to ne foliram. Možda je neki gen njen ostao u meni. Meni ne treba muškarac da bi bila moćna. Ja to jesam sama za sebe. Sobom, mojom energijom. Moja energija je ta... Da se plašiš, Jovana, sa moći. Da možda nećeš u narednom periodu naći nekog ko može da ti parira. Ne plaćam se nikada samoće, jer ja želim da budem sama i bit ću uvek sama. Sve dok se ne pojavi onaj pravi. Tako je. Sve dok se ne pojavi pravi, ja ću biti sama jer ja nikad nisam sama, zato što je Bog uz mene. Ja nikad nisam sama. Ja kada nemam partnera sam najjača. Jer je Bog uz mene, moja čerka i moj prijatelj. Ja nikad nisam sama jer imam Boga u sebi. Zašto bi kažu da je žena jača mnogo kada je sama nego kada je sa partnerom? Zato što ako pored sebe imaš, dodalo bi se još nešto, ako je sa neadekvatnim partnerom. Ako je sa adekvatnim, onda je još jača kada je u paru. Zato što muškarac koji je neadekvatan jede tvoju energiju, jede tvoje vreme. Ja sam mnogo para izgubila jer sam protrčila vreme sa nekim partnerima koji mi nisu bili dostojni. A to nije moj prvi muž, samo ću ti reći. On je bio dostojan. Neko koji je bio poslije muž. A možda i pre. Znači, ja sam mnogo para izgubila. I više neću dozvoliti nikada da izgubim svoj novac. Kako misliš? Objasni nam to. Pa lepo, zato što ja vreme... Si ti finansirala tu vezu? Ne, nije to poenta. Nego? U stvari, u upravljanju moje karijere. Ja nemam vremena da se bavim muškarcem koji ne zavređuje moju pažnju, ali razumeš? To što ću ja 2 sata da idem s njim na ručak, ja ću da ti 2 sata da napravim projekat koji ću da zgrnem 23.000 evra. Jel kapiraš o čemu ti pričam? Znači, ja ću da sednem i da napišem 20 strana knjige koji će sutra mi donese ogromnu lovu. Ja ću da sednem i da oplemenimo jutarnji program koji će sutra mi donese abnormalan šer. Znači, ja gubim vreme s njim na ručku, a ne dobijem ono što očekujem od njega. Ni materijalno, ni emotivno. Kapiraš? Ja to više sebi neću dozvoliti. Prema tome, nikada više neću ući u vezu dok neko nije mene dostojan. 20 godina bila naredni sa... Kako obični ljudi kažu sama, ja nikad nisam sama. Moje misli, moj mozak biznismenski zahteva da u toku dana imam vreme za sebe. Jer ja ne mogu da proizvodim i da pravim novac ako to nemam. To mene razumeju ljudi poput Željka Mitrovića, poput Maska, poput Trumpa, poput velikih biznismena svetskog ranga koji su zaradili ogromne novce, poput Bezosa. Znači, ja ti pričam o ozbiljnim likovima koji su zaradili ozbiljan novac. Kada bi sjedila sad sa Trumpom, jel stvarno misliš da bi te on razumio? Da. Kako bi... Kako me razume Bogoljub Karić, odgovori mi. Ja ne moram pred Bogoljubom Karićem da se objašnjavam. On je došao u moju emisiju i rekao, pošto zna da sam sad kupila stan, i onda je rekao, ti si zaradila u ovoj zemlji više nego što treba žena da zarađuje. Minimum minimuma što tvoj muž drugi treba da ti obezbedi vila na Dedinju. I on je u pravu. E to kaže čovek koji može da bude rame uz rame za Jovanom Jeremić. Znači, ja više nemam šta da pričam sa Boranijom. Uz dužno poštovanje, nikoga ne vređam, nikoga ne ponižavam. Ali prosto i muškarci treba da znaju koga startuju. Od mene nijedan slabić se neće ovajditi. Moj novac nijedan slabić neće videti. I nijedan muškarac me neće finansijski iskoristiti. Niti sam to dozvolila nekom u svom životu. Muškarac koji može da bude sa mnom u vezi je samo muškarac koji jače od mene. Dok se takav ne pojavi, imam svoju karijeru, prijatelje, imam svoje dete i prevashodno imam Boga u sebi s kojim želim da razgovaram.
Znaš kako kažu, Jovana, da neko ko toliko promoviše to, da kažem na neki način, da muškarac treba biti jak, da ne može da te isprati, neko ko je slab, da on mora da ti obezbedi ovo, ono nije sada ni bitno, da uvijek nekako bude suprotno od toga. Da uvijek žena nađe muškarca kojeg upravo je bude da mora ona da finansira. To je zato što, ja ću ti reći, pošto ja sad to izučila. Kao da neki strahovi izlaze iz... To će se naći u mojoj novoj knjizi Lepotica zver. To je moć autosugestije. Oni dozvoljavaju da im njihovi strahovi vladaju životom, a je ne. Meni realnost vlada mojim životom, ono što ja želim. Sve u životu što sam želela, to sam dobila. Apsolutno sve. U pravom momentu. Onda kada je to bilo vreme. Sve što sam zamislila sam ostvarila, zato što sam radila na tome. Reci mi, koliko razvod može da poremeti ženu kao ličnost? I samo da ti kažem, Pepeljuga, kad je otišao na bal, nije tražila da sretne princa. Tražila je cipele i haljinu. Znači, naravučenije. Ako želite da dobijete muškarca po svojoj meri, ne može cilj da vam bude taj muškarac. Nego vi i vaš biznis i vaša karijera kao ličnost. Kada je Dragana Mirković srela Tonija? Kada je bila najveća zvezda. Kada je Brena srela Bobu? Kada je bila najveća zvezda i Brena za sebe. Kada je, koju god hoću, Ceca Ražnatović srela Arkana? Kada je bila Ceca Ražnatović, Ceca Veličković, mega popularna. Znači, to su žene koje su udate za moćne muževe. Zato što su imale svoje karijere i svoju ličnost. Ja o tome pričam. Misliš da je u pitanju neki magnet koji privuče uspješne muškarce? Tako je, jer to ti sve energija, Dalila. Ti privlačiš onako kako zračiš. Znači, da bi ti privukla takvog frajera, moćnog, ti moraš da budeš moćna žena. I tu te priče, bajkovite, on je moćan, ona je seljančica, floresita i to ne postoji. To su izmislili sponzoruše. A podržali su ih novinarke koje nisu uspjele u svom životu. Znači, da vam objasnim, to vreme ne postoji. Moćne žene se udaju za moćne muškarce. Jer nijedan moćan frajer nije lud da oženi siroticu koja će mu troši pare po belom svetu, nego onu koja čuva njihove pare. Da, da. Eto. Reci mi sada koliko je teško ženi posle razvoda. Nećemo sada pričati opet o tvom razvodu, jer kod tebe smo i shvatili da stvarno tebi nije bilo teško. Prosečnoj ženi. Ali prosečnoj ženi koja, da kažemo, radi za neku prosečnu platu, kojoj ostaje dvoje djece ili jedno djete, samohrana majka, to je ono što smo i malo prije pričali. Koliko teško bude? Mnogo teško. Kako da se izbore sa tim? To je strašno teško. Ja sam dala jedan status na Instagramu, što će se isto naći u moje knjizi Lepotica zver, jer me moji pratioci mi inspirišu strašno. I život mi inspiriše oko mene, lažni moral me inspiriše i patnja drugih ljudi mi inspiriše. Biti prosečna žena, a prosečno razvedena žena u Srbiji je teror. Samo u jednom slučaju se isplati biti razvedena žena. Ako si moćna, a razvedena žena. Moćne, a razvedene žene su žene najtraženije za brak. To ti je istina. Zato što svi hoće da budu s moćnom ženom i da žena je moćnu ženu. Jer nemaju prevelike brige. Šta se dešava sa ženama koje su prosječne? Imaju velike probleme. Prvo, finansijske. Moraju da pristaju da ostanu u lažnim brakovima, gde su maltretirane, vrlo često tučene, gde su žrtve nasilja u porodici. Što je meni najgore, ne samo što njih izigraju ti muževi, što ih iznevere, bilo finansijski, bilo emotivno, bilo kao ljudi, prijatelji, nego njih iznevere njihovi roditelji. Ne daju im da se vrate u te kuće. Znaš ti koliko imaš roditelja koji neće prihvate svoje ćerke sa detetom? Jer je to kao sramota da se vrati u mjesto odakle je došla. Tako je. Ali ja želim da ohrabrim sve žene koje u meni vide ličnost i vide neku zvezdu vodilju, a mnogo ih je takvih. Šta bi rekla sada ti prosječnim ženama? Koje su sada trenutno razvedene, jer znamo da se razvodi dešavaju svaki dan i da to uopšte nije tabu tema kao što su mnogi predstavili. Evo, ja sam razvedena žena, dobro, ja sam se razvela na malo specifičan način. Ali šta bi ti njima sada poručila? Na koji način bi ih ohrabrila? Kako da idu dalje? Da sednu, skuvaju sebi kafu, da stave razloge za i protiv razvoda, ako žele da se razvedu, da prvo naprave finansijski. Znači, moramo da budemo racionalni, ima mesec u jarcu. Što je čista racionalnost. Znači, moraju prvo da naprave finansijski plan. Gde će da žive, od čega će da hrane dete i osnovno, nikada ne smiju da računaju na bivšeg muža. Treba da se ponašaju da prave plan kao da je mrtav, ne daj Bože. Ja sam tako pravila plan. Znači, nisam računala svog prvog muža ništa, što da, dao je sve na meni. Ponašaš se, bukvalno ostala sam bez njega, on je mrtav i to je to. I
kada naprave taj finansijski plan, gde će da žive, gde će da rade i od čega će da izdržavaju dete, sve ide lakše. Eto. I nikada ne trebaju da odlaze zbog drugog muškarca, pa dočekuju da će taj drugi da ih finansira. Hoće neko vreme. Prvi put kad bude bilo problema, dobit će nogu u dupe. Znači, žena mora prvo da bude svoja, da bi bila kvalitetno nečija. Tačka. Mm-hmm. Jako lijepo reče. Reci mi, da li ipak ima istine u tome kad kažu da žena poslije braka i dobrog razvoda procvjeta, a muškarac uvene? Potpuno tačno. Koliko ima istine? Potpuno tačno. Zašto je to tako? Što se desi sa muškarcima? Zato što su muškarci... Pa kažu, ostao je tamo negdje očerupan, onako kao neki pijetao. Zato što žene ostavljaju, a muškarci su ostavljeni. Kada je brak u pitanju, žene ostavljaju, a muškarci su ostavljeni. U 90% slučaja muškarci nemaju petlju da se razvedu. Jer ne bi menjali ono što već imaju. A žena, kada voli, ostavlja. Žena ide. Žena ide. I po tome su žene časnije od muškaraca. A muškarac uvijek nekako u svojoj supruzi vidi tu sigurnost, tu stabilnost. Jest. I neka mene tu, pa barem je i varao i ne znam nija šta. A tako žena je. Kada... Nema, ja ću da je varam, šta ona neće da zna, ona meni čisti, kuva, pere, pegla. Jer oni žene čistačice. Njima treba čistačice, njima treba majka, njima ne treba žena kao supruga. Kao supruga. Njima to ne treba. A ja to neću. Ja hoću da me neko, da me muž, moj, drugi, ima da me voli kao najveću, najbolju ljubavnicu, seks mašinu, predmet obožavanja, onu koju će da gleda i da kaže, molim te, danas da ideš i da kupiš najbolji donji veš. Hoću, brate, čizme, hoću, bre, podveznice, hoću da mi se, bre, pojaviš, hoću da spavamo, da ne izlazimo iz sobe, bre. Kakva hrana? Kakva peglanje? Plati ženu, bre. Zato ti treba čistačica, ne treba ti žena, to nije supruga. Supruga ima dve obaveze, da bude najbolja u krevetu i da bude najbolja majka, najbolja ljubavnica u krevetu i najbolja majka desetog muškarca. Nijednu drugu obavezu više ne. I najljepša na ulici. To se podrazumeva, ali znači dve obaveze ima. Da bude najbolja ljubavnica svom mužu i da bude najbolja majka svoje deci. Sve drugo nema obavezu. Plati se žena da čisti kuću. Plati se žena da kuva, to jedna žena radi. Šta će Jovana ako nema da plati? Ti opet odlaziš na ove bogate muškarce. Ja tebi pričam isključivo sebi. Ja ne pričam o drugim ženama. Druge žene žive... Šta će ove žene što nemaju da plate? Ili ovi muškarci što nemaju? To ja ne znam. To je već njihov problem. Ja znam kako ja hoću da živim. Onda nemaju da se udaju. Neka budu svoje. I bar kad čiste, čiste za sebe i za svoje dete, ne za njega. Ako se udaju, treba da imaju kuću pomoćnicu i kraj priče. Ako to ne može da obezbedi, šta će i muž? Da li te Lea nekad upitala, kad kažem Lea, to je Jovanina kćerkica, da li te upitala nekad zašto i tata ne živi više sa vama? Ne, nema ona još uvijek tu svest, 4 godine ima. Nema ona tu svest. I ona odgajana je da je to potpuno normalno. Neće ona mene to nikad ni pitati. Jel ona odlazi kod njega? Svaki vikend. Da, svaki vikend. I super, mnogo voli da ide. Mnogo je... Ali majka je majka, ona je najvezanija za mene. Više je vezana za te. Naprimjer, ona nije primjer ako čerka, otac, ma. Ne, isključivo ja. Ona ne ferma nikog osim mene. Ona da može, ona bi meni ušla u stomak i išla sa mnom svuda. I tako je bila i u stomaku, ona nije htjela se rodi uopšte. Ona nije htjela da izađe uopšte, mi smo imali muke. Izazivali smo porođaj, ja sam prešla 15 dana porođaj. Porođajni rok. Mm-hmm. Tako da ona nije htjela uopšte, prevezana je za mene. Reci mi, Jovana, tvoja izjava, sad dolazimo na ono što smo pričali na početku emisije, da muškarac mora da ti kupi Rolex, stan i auto, dobro, da bi bio tvoj upravo. Upravo proizilazi iz razloga jer si shvatila koliko vrijediš. Uvidjela da se mnogo bolje i više kotiraju one koje manje vrijede. Tačno. Pa si na neki način protumačena kao sponzoruša. Tačno. A upravo si samo željela reći da ti kao neko ko se bori sam zaslužuje mnogo više nego neko ko nije mrdnuo repom, a dobio sve u životu. Kako komentarišeš to? Ja sam slušala tu tvoju izjavu i onako baš si bila propraćena po tim društvenim mrežama i dosta se provlačilo to da si sponzoruša, da ne treba tako jedna žena da priča, da opet se vraćamo na to da su pričale žene koje ne mogu to da ostvare. I koje jesu sponzoruše. Da, ali ja sam te opet shvatila iz nekog drugog ugla, baš ovako kako sam i stvorila, da kažem, ovo pitanje, da si samo negdje željela da kažeš da zašto ti ne bi imala taj Rolex, zašto ne bi imala taj stan ili taj automobil? Kojeg već imam. Koji već imaš, naravno. A zašto ne bih imala još jedan? Tako je. Što ne bih imala dva ako imam jedan? Ili što ne bih imala 3 stana ako imam 2? Naravno. Znači, da, upravo tako.
Znači, neće jesi li bilo loše protumačena u toj svojoj rečenici? Da li si se negdje ljudi, da. Susretala glupih, sa tim komentarima? Kod glupih ljudi, da. Retardiranih ljudi, da. Kod glupih neprosvećenih i kod glupih neprosvećenih ljudi jesam bila pogrešno shvaćena, jer oni ne kapiraju šta je sponzorstvo. Sponzoruša je žena koja nema ništa, dobila sve od muškarca. A sponzoruša nikad ne može da bude žena koja ima sve i traži još od muškarca. To nije sponzoruša. To je samo žena koja zna koliko vredi. Hvala. Naravno. Jer muškarac sad koji tebe upozna, na primjer, šta on tebi može da kupi, da ti ponudi u životu što ti već nemaš? Imam, evo, nemam Rolex i nemam dobar auto. Znači, ja sam, evo, znači budući muškarac Jovane Jeremić mora da kupi Rolex. Mora da kupi Rolex. I mora da kupi šta još? Automobil. Automobil. Tako je. Da. Zašto Rolex je automobil? Zato što je to simbol muškosti. Mm-hmm. Muškarac mora da daruje ženu sa satom i sa automobilom jer to pokazuje njega kakav je muškarac. To pokazuje njegovu muškost. A kako kaže Jovana, ne valja poklanjati satove, da tu negdje stane ne. I vreme te veze? Ja to nisam čula. Rolex neće stati, ne. A? Ja sam baš suprotno čula što se satova tiče. Ja sam uvek, ja volim da dobijem sat. Na tome sam od uvek isključila. Eto vidiš, ja sam dobila sat i meni je sve stalo. Stvarno? Sat je ostalo, ali stvati... a vrijeme je stalo. Ali slušaj, ali stvar je ko ti poklanja. Naprimjer, moja bivša svekrva je meni poklonila sat, zlatan sat, njen. I ti meni veruješ da ja kad stavim taj sat, ja uvek obradim pare. Znači, ja uvek zaradim lovu taj dan. Pa nemoj da ga skidaš, Jovana. Danas sam ga zaboravila. Slušaj me. Hoću da ti kažem koliko imala pozitivnu emociju kad mi je poklonila. Da, da, ja moju bivšu svekrvu obožavam. I mi smo nerazvojne i ona je meni bukvalno bila kao majka. I hoću ti kažem stvari ko ti poklanja. Znači da ti odgovorim na pitanje. Tako je, budući moj partner, s obzirom da sam ja kupila dva stana i da više para nemam, uopšte, iskreno. Ali imaš dva stana, što te bilo? Imam dva stana i sad opremam stan i sve ovo što budem opremala u stanu, to je preko kompenzacije to radim. Ma Jovana, sad ako izdaš Rusima jedan stan, ode pa ti... Pa izdala sam. Jel jesi? Ja nego šta sam? Pa šta mi odplaćuje kredit? Pa ja sam biznis žena, pa izdala sam. Ali nisam ratni profiter, nego sam izdala za normalne pare. Neću da na tuđoj muci ubiram velike pare. Nisam probisvet kao neki koji znam pa da isterujem svog čoveka, svog Srbina, da bi Rus dao 1500 evra, nisam takav čovek. Pa sutra će se desiti meni neki problem, pa što ako da me neko olindra, kao što ja treba da olindram Ruskinju, neću. Ja sam ovoj devojci rekla, izvoli, to ti toliko košta, meni treba pokren kredit, toliko sam joj dala i kraj priče. Ali hoću da se vratim na priču. Da, moj budući partner, da, treba da mi kupi Rolex i treba da mi kupi bolji automobil, zato što sam ja zaslužila to. Jer sam se pokazala kao neko kume s parama i neko kume da gradi i kume da kući. Moj sad prioritet je opremanje mog novog stana i završavanje isplate tog kredita na koji sam kupila drugi stan. A onda idemo dalje. Imam i dalje. Kako bi ti sad kad bi se on pojavio, taj muškarac... Neću ja da mu tražim. Savršeni... Ili će on to da oseti. Da, kad bi on rekao, Jovana, ajde idemo sad da kupimo taj Rolex. Da. Ja bi ti odmah bi otišla da. I rekla, ja bi rekla da. I koji bi izabrala? Da li bi izabrala ima one neki koji hoću. Najskuplji? Ne, ne, imaš ne najskuplji. Ja ne gledam cijenu, ja gledam šta volim. Da, to je onaj zlatan sa zelenim i unutra ima kao dijamante. To je moj omiljeni Rolex i ja taj Rolex hoću i dobit ću ga od budućeg partnera. Eto, čuli ste vi sada potencijalni koji gledate. Znači, zeleni Rolex. Ali ne treba to njemu da kažem. Sa dijamantima. Ne treba to njemu da kažem, on to mora da osjeti. I nije pojenta u Rolexu, pojenta je da on zaista to želi da bi me, da učini da bi meni bilo dobro, da, jer me voli. Jer muškarac koji voli ženu čini će sve za tu ženu. Ja sam imala partnera koji je rekao, to je tvoja priča oko Rolexa, što to mene briga, to su dečije bajke. Ja sam rekao, pa problem jeste u tome. Zato i jesu bivši, jer su smatrali da su moje priče Rolexu bajke, nisu bajke. To je istina. Ja se nisam folirala. Ja smatram da je on trebao da mi uzme Rolex. Da, oni misle da se ti šališ. Ja se ne šalim, ja ne znam kako da im objasnim. Ja sam kao smrt ozbiljna. Da, muškarac ženi mora da kupi stan u centru Beograda, Rolex i auto, da obezbedi svoju ženu do sutra, nešto da mu se desi, bilo šta, ta žena može da ide dalje. A to je odraz ljubavi i poštovanja prema ženi. A šta ću ja mom partneru da dam? Dete. Što je najveća kruna ljubavi. Ja dete ne rađam muškarcu kojeg ne volim. Imati dete s Jovanom Jeremić je čast. Zato što ja znam kakva sam majka. I znam kakva sam žena. Imati mene kao suprugu je čast. Moraš da budeš dostojan da bi bio muž Jovane Jeremić, odnosno da bi Jovana Jeremić bila tvoja žena. Jer ja svog nijednog dečka ni muža prvog nikad nisam prevarila. U mene, moj suprug, sutra ili budući, drugi, možda ima beskreno poverenje da nikada ga neće prevariti. A to je strašno važno za moćnog muškarca. Jovana, koliko je bitan seks u braku ili u vezi? Prevažan. Prevažan. Kako komentarišeš to kad kaže neko, ma nije bitan seks? Prevažan. Pa taj koji kaže nije bitan seks vara ženu. Aha. Taj vara ženu.
Znači, čim kaže nije bitan seks, znači da je vara. Ja mogu da kažem da seks je izlizana fora siromašnih kada pričamo o vođenju ljubavi i seksu, kada pričamo o nekim drugim relacijama, ali u braku prevažan. Bez dobrog seksa nema braka. Bez dobrog seksa nema dugotrajnosti. Čim ne valja seks, kreće varanje i kreće lažni moral i lažni brak. A ja u tom slučaju smatram da ljudi treba da se razvedu. Da li smatraš da sada ima više prevara baš zato što su žene postale na izvolite nego ranije, što je bilo, na primjer, u dobi naših roditelja? A šta još? Opsedaju. Meni kažu šta ti imaš protiv nje, što ti njega ne uštrojiš, što ti nju napadaš, zato što ja sam rođenim očima videla da žene, da Lila, ja ne znam da si ti imala taj problem. Jel ti razumeš da one sve hoće da imaju što je moje? Meni moj prvi muž, Voja, kaže, jel ti razumeš, kaže Jovana, mi kad smo se razveli, kaže, oni su mene opsedale, ali kaže, ne zbog mene. One hoće da imaju... Znaš kako kaže Nataša Bekalac? One hoće da imaju ono što je imala Jovana Jeremić. Neće, kaže, one usne tvoje, hoće što je bilo moje. I to je tačno. Da li oni misle ako osvoje nešto što je tvoje da će postati kao ti? Da. Da će se preobraziti kao... One tripuju da će dobiju moju moć ako spavaju sa mojim frajerima s kojima sam ja bila. Znaš koliko to je jadno? Zamisli koliko to je jadno. Zamisli koliko je jadno. Ja takve žene žalim, Dalila. I što one misle? Da će taj muškarac koji je bio samo da se zaljubi u njih? I da će ostati sa njim. Pa one da vrede, on bi se već zaljubio u njih. Moji muškarci bivši, nažalost, imaju karmu da su zauvek pečatom obeleženi mojom ljubavlju prema njima. Kako mi je to poznato? I nikada neće moći da nađu sa drugom. Ono što su imali sa mnom. Jesi ti, Jovana, jedna od onih što ostavlja, kako kažu, unutrašnje rane? Više nego ove spoješnje. Duše, ja kradem dušu. To. Zato me neki smatraju vešticom. Zato što kradem. Tako, dušu. Duša je moja meta. Je li teže biti ostavljen ili ostaviti? Teže je. Da li je teže reći zbogom ili kad ti neko kaže zbogom? Teže ostaviti. Teže ostaviti. Teže ostaviti i ja sam ceo svoj život ostavljala. I zato me je uvijek bolelo više nego da sam bila ostavljena. Jer kad si ostavljen, tebi je presuđeno. A kada ostavljaš, ti si sudija. I snosiš odgovornost ukoliko tvoja presuda nije bila pravedna. Ja se do sad nisam pokajala nijednom. A kako ne može da bude pravedna ako ti odlučiš u svojoj glavi da je to kraj? Zato što možda se prevariš. Moraš jako trezveno da rasuđuješ. Ja sam rasuđivala vrlo trezveno, mnogo sam vagala. Bilo mi je teško. Odlazila sam kada sam najviše volala. Osim u slučaju razvoda, tad sam otišla, ja sam želala. Ali tri puta do sad sam odlazila kad sam najviše volala muškarci. I šta mu kažeš ti kada odlaziš? Šta Jovana Jeremić kaže svom muškarcu kada odlazi? Nemoj da se ljutiš na mene, evo sad poslije put. Nemoj da se ljutiš na mene, nisam imala nijednu zlu nameru. Ja sam te volala najviše u tom momentu kako sam umela. Ali taj moj stil voljenja možda tebi nije bio dovoljan. Oni su se svi žalili što ja odlazim, a ja sam odlazila da bih sačuvala sebe same. Ja sam odlazila onda kad sam videla da će ih pojesti kompleksi koji imaju prema meni. Jer, nažalost, ja do sada... I oni se iskompleksiraju? Ja do sada, da. Da, iskompleksiraju se, zato što ja do sada nisam srela osim dva muškarca u mom životu pre braka s kojim sam se zabavljala, koji su zaista bili moćni muškarci. Ali eto, kockice nam se nisu poklopile, pa smo ostali super prijatelji. Jedan od tih muškaraca nije živ. Nije živ. A drugi muškarac je moj veliki prijatelj, koji sam beskreno volala. Ja do sada nisam zapravo upoznala ni jednog muškarca koji može da bude dostojan mene. Najiskrenije. Ja mislim da ljubav mog života je tek tu negde. Koji će se pojaviti možda sljedeće godine. Zato ti ja kažem, Jovana, ti kroz ovu priču... Ja te krećem u život. Teško ćeš pronaći nekog, ali vjerujem onog trenutka kada se bude pojavio da će to biti taj. Polako se bližimo i kraju emisije. Imam još par pitanja za tebe. Ja neću da ga tražim. Ljudi se ne nađu. Oni se prepoznaju. Da, sudbina. Ja neću da ga tražim. Ja ga ne tražim. Ja ne želim tog frajera. Pojavit će se. Ja ga ne želim. Ne želim da ljudi, tako kad slušam, teško će moći žena naći. Ne možda mi da tražimo, da nas naći. Mi nismo paćenice. Prepoznati se. Uzoruše traže. Moćne žene ne traže. Moćne žene žive i ide u susret životu, radosti života. I on se samo pojavi. Samo se javi. Kroz posao, na primjer. Naravno. Jer moj muškarac mora bude iz biznis sfere. Kriterijume tvoje prema muškarcima već smo ispričali. Zna se, evo, i sada si ponovila šta mora da ima. I ponovi da mi se džabe ne udvaraju neki ko to nemaju. Znači, nemojte džaba da se udvarate Jovani Jeremić. Pošteno.
Svi znaju na čemu su sa mnom. Tako je. Ako niste kao Jovana Jeremić. Znači, ne šaljite poruke, ne opsjedajte, samo će biti sin i to je to. Sin. Reci mi, Jovana, da li je istina da žena u muškarcu uvijek traži svog oca, a muškarac u ženi svoju majku? Tako je, to je tačno. To je potpuno tačno. Žena traži svog oca, a muškarac traži ženu koja podsjeća na majku, ali ne u smislu čistačice, peračice i tako dalje. Ne u negativnom, u pozitivnom smislu. Moj prvi muž je ženio ženu koja dosta podsjeća njegovu majku. Njegova majka je plava, moja sva krva. Znači i likom, oni i likom čak traže. Nazve jako ličimo, da. Premoćna je u svojoj profesiji, ona je bila profesor muzike, ceo život najpoznatija u Pirotu tamo. Ovaj, profesorka muzike i pevačica. Znači ona je žena od scene, znači od javne ličnost. Da, ona je bila gradska poznata faca u Pirotu. I u tom smislu tako i treba da bude. A ja želim neko kao moj otac. Znači mora da bude firmadžija jak, što bi naš narod rekao po srpski. Moj tata imao restoran, moj tata je bio uspješan biznismen, moj tata je bio svoj gazda, nije radio za platu, radio je za svoje. I moj tata je bio mega car, mega šmeker. Ja tako muža hoću. Čuli ste, poštovani gledaoci, kakvog muškarca Jovana Jeremić želi. Konkurs je otvoren, pojavite se, uradite nešto lijepo za nju. I ona će razmisliti da li ste upravo vi taj muškarac koji može njoj da parira. Da li su mi dostojni? Da li je dostojan Jovana Jeremić? Jovana, hvala ti puno na gostovanju. Brzo nam je prošlo vrijeme. Ja sam oduševljena što si ti bila baš moj gost prva u mojoj prvoj emisiji. I nadam se da će biti uspješna emisija jer smo stvarno ispričali sve i svašta. I ono što nismo ispričali ni na jednoj drugoj, ni u jednoj drugoj emisiji. Znači, bilo je premijerno ovdje. Premijerno i želim, želim ti da budeš uspješna u svom poslu, da tvoja emisija traje i da ostvariš sve ono što si ti zacrtala. Hvala ti, Jovana, puno. Ja se nadam i težim ka tome da bude tako. Hoće ako želiš. Poštovani gledaoci, nadamo se da ste vi bili zadovoljni i da smo na neki način ovom temom pomogli mnogima koji su upravo u fazi razvoda. Već sljedeće nedelje možete da očekujete da pričamo o novim temama, sa novim gostima, o kojima se naravno rijetko priča. Do tada ostanite nam srećni, nasmijani i zadovoljni, a mi ćemo biti tu da vas susrećimo još više i do narednog gledanja. Doviđenja.